Gospodine Živo, vi važite za vrhunskog odgajivača, pa smo baš rešili da vas pitamo o osobinama raznoraznih ptica koje ljudi uzimaju kao kućne ljubimce. Najpopularniji kućni ljubimci, bar što se tiče ovog ptičijeg sveta, svakako su tigrice. Pa što biste savjetovali početnicima? Pa početnicima bi savjetovao da ptice kupuju kod renomiranih odgajivača ili u pet shopovima, zato što je to onda sigurno i to su mlade ptice koje treba da se kupuju. Inače, ako se kupi starija ptica, ona nije pogodna za ljubimca i teško se prilagodi na kavez, na društvo, a kad je ptica stara jedno mjesec i pol dana, onda je ona super za držanje i jako se brzo pripitomi i prilagodi vlasniku i sa njim stupi u kontakt i fino se druži sa njim. Jer je ptica, društvo je najbitnije, tako da vlasnik isto jako mora da vodi računa već ako to kupi, da joj posveti puno pažnje. Inače, neće dobiti pažnju od ptice ako on to ne pruži njoj. Što se tiče tigrica, kažete vole društvo, da li društvo vlasnika ili bi bilo dobro nabaviti ih u paru? Ako vlasnik hoće da ima ljubimca i jednu pticu, onda mora biti jedna ptica. Ako kupi dve, onda će njih dve da se druže, a manje će da posvećaju pažnju prema vlasniku. Znači, jedna ptica je uvek bolja kao ljubimac nego dve ptice, ili tigrice ili bilo koja vrsta. Ali tigrice posebno, one su jako društvene inače i vole u jatu da žive i da tako se i legu u jatu. I tako da je za ljubimca je bolje jednu ptičicu, kažem, zato što se lakše prilagodi, približi se vlasniku puno. A da li ako već nabavimo tu jednu tigricu, možemo da je držimo i izvan kaveza? Može, može, samo to mora biti prvo da se drži jedno mjesec dana, možda i dva, u kavezu, da ona nauči gde je hrana, gde je voda i onda posle toga tek može da se pušta pomalo i onda se može isto jako lako, ja to objašnjavam ljudima, da recimo za jednu tigricu treba možda pola sata, malo vremena sa jednim malim štapićem da se prilagodi, da joj se stavi štapić ispred nje i ona vrlo brzo stane na njega i može da se sa njom, da je nosiš po sobi, da je uneseš u kavez, da je vratiš i tako. Jako je društvena, jako voli da se druži sa ljudima. A ona sama bez tog štapića, jel bi mogla da izleće i da se vraća? Mogla bi isto i bez toga, ali ovo je puno lakši pristup. A posle toga, kad ona nauči na kavez, ona sama će i da ode u kavez i da na hranu i to i da izađe i sve. Ali sam početak je tako najzgodniji. A što čini tigrice toliko popularnim? Pa najviše ih čini cena i zato što im je mala cena, kažem, i ima ih jako puno. Jako lako se legu, odnosno ne jako lako, nego legu se lakše nego ove druge ptice. One se legu čak jedno 4 puta godišnje. Tako da ženka može da, ona snese od 4 do 6 jaja. A i zarobljeništvo isto? Isto, da. Ona bez problema kod mene od proleća, recimo do jeseni, izlegu po 4 ture otprilike. Ona snese od 4 do 6 jaja. Prosek je, najbolje kad je prosek 3-4 mlada, neka to zna da bude i 7-8 u gnezu jaja i mladih, ali uz dobru hranu sve one može da othrani to. A kako ćemo znati koja je hrana najbolja? Pa, najbolja hrana je ona koja se kupi u jesen i hrani se cele godine. Da se ne kupuje stalno nova hrana, onda se one malo se teže prilagođavaju na to. A inače, kad ja recimo kupim u jesen nekoliko 2000 kila otprilike neke hrane, tu jedno 3-4 vrste hrane. A koje? Proso, suncokret, zob, muhar i tako otprilike. I onda ima kanarinska smeša se zove, zato što se tu pomešano jedna 6-7 vrsta semena. To se kupi u jesen i onda fino cele godine ja sam miran sa hranom i ptice naviknu na tu hranu, ali se kod mladih uvijek dodaju barena jaja, neki vitamini malo. Žumance i belance? Da, zajedno žumance i belance.
i to se malo narenda i stavi se malo keksa i kukuruznog griza unutra, pa se fino... Sirovo griza? Da. I onda to ženke, odnosno muđak hrani ženku, ženka hrani mlade, pa to je čitav proces i tako. A da li se one podlože nekim bolestima, tigrice? Pa vrlo retko se dešava da, mada ima kao i kod ljudi, kod to je živo biće, pa neka živi godinu dve, neka živi 10 godina, ali uglavnom nije problem. Kad se radi kako treba i kad se hrani, bitno je da im se daje samo ova osnovna hrana, one ne jedu nešto posebno voće ili ne znam šta, uz ovu hranu samo se dodaje još maslačak, trava, koja ima u baštama svuda i ona malo se propere i to im se da, to jako vole da jedu. Odmah propere se, malo se obriše pa se da, ne čeka se jedan dan? Ne, nego se samo dobro opere i ne treba da se briše, pošto se ona inače, tigrica se ne kupa kao druge ptice da uđe u posudu, nego se u toj travi sve se valjaju fino kroz travu pa se tako i kupaju. Što se tiče neke vakcinacije ili nekih još dodatnih zaštita kroz vodu? Znate šta, ja dajem neke vitamine, imamo vitamina, sad kompleks vitamina koje dajemo i pošto smo mi u udruženju ovde našem Golub, pa onda svake godine dva puta vakcinacija, veterinarska naša stanica, dva puta godišnje nam dođe i oni prskaju to sa određenim sredstvima. Zbog disajnih organa najviše, pošto inače oni malo se to mora se voditi računa o čistoći, ali ipak je bitno da im disajni organi budu u redu. I to je jedina bolest koja mogu da bude ovako podložna? Pa obično, da kažem, skoro jedina, jer kod njih oni vrlo retko obolevaju. A što se tiče dugovečnosti? Pa mogu da žive i 10 godina, možda i više, ali otprilike tu do 10 godina. Lepo se razmnožavaju do 3-4 godine, možda maksimalno, možda i 5, ali onda već posle toga, recimo ja parove promenim, pa ubacim mlade i tako. One su polno zrele, malte ne, od 3 meseca, tako da je to ptica koja se jako brzo razmnožava i koja je zato je i popularna i tako da. Znači, ako neko kupi 2, on može da očekuje prinovu? U svakom slučaju, ja kogo kupi 2, ja mu malte ne poklonim obavezno kutijicu jednu i objasnim sve kako treba, da to je gnezdo njihovo, objasnim kako da se ponašaju i uglavnom uspevaju malte ne svi da izlegu mlade. A kavez stavljamo na svetlo mesto, zaklonjeno od promaje? Da, kavez obavezno na svetlo mesto i da nije negde blizu gde se non stop prolazi, bilo bi dobro da je malo negde po strani i da nije na promaju obavezno, da promaja je za njih isto nije dobra. E, ovo je veliki što je sam primjerak ptice, to je žako papagaj. Šta možete da kažete za njega, s obzirom na to da je veoma, veoma popularan, ali nekako baš i nije često zastupljen u domovima? Pa znate šta, nije zastupljen zato što je cena mu je poprilična, a i dosta se teško legu, pa zato im je taka i cena. Šta se teško legu? Pa znate šta, sve ptice, bitno je jako da i mi kao odgajivači bar neke delove iz njihove prirode obezbedimo. Znači, da li gnezdo, da li hranom, da li mestom, volijerom, da nešto ga podstiče na to da bi se on legao. Mislim, vrlo retko možemo da uspemo sa nekom hranom dodatno, mada tu isto se recimo dodaju bare na jaja kod svih ptica kad hoćemo da ih ležemo. Ima tu još nekih vitamina i tako mi, vitamin isto dodajemo. U kapsulama, ulje? Da. Ali to sve nije tako sigurno, jer to su ptice koje su dugovečne, koje žive, kažu ljudi, od 80 do 100 godina i da ostavljaju se kao u nasledstvo potomcima i tako, a obavezno, malte ne, svaki par priča i ovi kod mene isto jako lepo znaju da pričaju samo kad hoće. A šta znaju da kažu? Pa znaju da viču moju stanu, viču stano, i kad se ona javi, kad kaže molim, a on kaže zdravo, i onda ona se oduševi, ona jako voli, a mene isto, zovu mene, pa onda jedan od njih kaže,
zove me deda kao Peđin glas, kao mog unuka glas, a drugi odgovara kao ja, molim i tako. Ovaj, dosta reči znaju i dobar dan znaju da kažu i živo kafa, to kad me stana viče na kafu i tako. Znaju puno reči, ali nikako ne možemo da ih nekako naučimo kad neko dođe, kad treba da kažu. Obično najviše ih čuje komšinica Jelena tu koja dođe, tu sedimo, pijemo kafu, a oni onda krenu, dobar dan, pa 100 puta, tako. Ali kad mi hoćemo, onda oni neće. Onda to interesantno, ne znam da li to neko može da ih nagovori. Možda i može, ko više se sa njima druži. A kažete, cena im je paprena, pa koliko otprilike? Pa negde oko 500 eura je cena njih, tako svi prodaju. Mada ima, recimo sad ljudi prodaju čak koji izleže više, prodaju po 350 eura ovaj, mlado od 10 dana starosti, pa se onda mora sam špricem hraniti. Ali to je fino interesantno, zato što onda ta ptica koju bi čovjek uzeo, ta nauči na njega, pa fino se tako se lepo ponaša. Oni ubrzo, recimo posle par mjeseci, oni tako mogu lepo da pričaju, da se javljaju, da je to stvarno interesantno. Oni su ptice neke neverovatne inteligencije, kako ih bije glas, ili to bar što uče reči čine mahinalno? Pa ja pravda vam kažem, ne znam kako to rade. Ja sam čak u odnosu na njih jednu tigricu video koja je pričala, znala da kaže i po 100 reči u Somboru kod jednog drugara. A za njih inače kažu da su baš inteligentne u tom smislu da kad kažu neka dobro veče, to bude uveče, to ne bude ujutro ili po danu ili tako. Znaju da ocene kad šta treba da kažu. Recimo kad stanu zovu, ja sam baš tu smo nas dvoje bili, radili, ja sam tamo oko ovih merdevina, ona je ovdje neku ribu čistila, a on je uporno vikao jedno 3-4 puta, ona se okrene prema meni pa gleda. Pa drma glavom šta je bilo, kao zašto je zovem, pa reko nisam ja, pa kaže ko je, pa reko slušaj, kad je ovaj ponovo viče stano, a ona kaže pa molim, a on lepo kaže zdravo, ona je otkacila i onda se pomeri malo, on ponovo je zove, znači zna da je ona stana, da nisam, da je, mislim, baš su razumne dosta. I raspoznaju vlasnike. Kako im uzvraćaju ljubav? Da li može vlasnik da nabavi žako papagaja pa da ga mazi, pa da ga nosi onako kao u gusarskim filmovima na ramenu? Može to, može. A video sam u Čelarevu, to je valjda jedini par koji ja znam da je pušten u prirodi. Ja sam se oduševio kad sam pre mjesec, dva dana gledao ih, gledao sam neku utakmicu u Čelarevo, oni su jedno pola sata leteli iznad nas, mi smo svi umjesto utakmice gledali njih i oni su fino odatle odleteli kod njihovog vlasnika. To je valjda jako retko u stvari da ih tako čovjek uspe da ih pripitomi. U ovoj volijeri se nalaze prevashodno kanarinci. Da, tu su kanarinci koji se legu preko zime, a sad su u volijeri tu fino da se dobro izlete i skupaju. I sa njima tu držimo, još imam ptica pevačica naših domaćih, jedno dve vrste, i dijamant golubića i tako sve, malo nešto što je bez para i tako od ovih drugih ptičica. Ima jedna gulda madina lepa. I kanarinci, oni jako lepo pevaju, međutim sad momentalno nisu ne pevaju dobro, zato što se mitare i to onda se ovdje lepo izmitare u ovoj volijeri. To su ovi žuti, to su kanarinci. Da, žuti i beli. Da, to su kanarinci, malino, oni jako lepo pevaju. Tako držim ih zato što da popunim preko zime. Onda je kod papagaja zastoj, tu se ne legu. Onda kanarinci, imam tu prostoricu jednu gdje se oni, kanarinci preko zime mora da im se greje i da se, onda se oni legu, kažem, preko zime, a sad preko leta obično su svi u volijerama. Jel se mitare jednom godišnje ili dva puta? Pa jednom godišnje, jednom. Možda ovi mladi dva puta, ali obično jednom godišnje. Mladi kad izlete iz gnezda, oni onda obično se izmitare posle jedno mjesec i po dva dana.
bace ono perje, što kažem, kad su bebe, a posle kad dobiju ovo pravo, onda se jednom godišnje mitare. Da li iziskuju posebnu ishranu u tom periodu? Pa u tom periodu malo je bitnije da im se daje malo više maslačka, malo jajčane hrane, da im se pojača hrana, jer ipak to perje zahteva da zahteva tu bolju ishranu da bi se bolje, da bi bolje operjali. I isto tako kao i papagaje, isti uslovi za držanje, kavez, puštanje? Pa sve da, oni ne mogu da se puštaju. To je ptičica koja ne može da se baš nešto posebno pripitomi. On se kanarinac obično drži u malom kavezu i on je bitno da peva. On u stvari najviše se zato i drži da lepo peva. On je imitator. Pa znaju da imitiraju, znaju. Da. Kod mog komšije sam dao jednog kanarinca mu pre jedno 10 godina, pa mi su ga vratili prošle godine. Doneli su i kaže, uzmi molim te, zato što ta ptica kao naš telefon onako pišti, zvoni, prevarila nas je do sad 100 puta, smo ustajali, misli smo da je telefon, a u stvari on to ukapirao kako telefon zvoni, odnosno pišti onako nekako, i pa su ga vratili. A inače imaju određene ture koje pevaju, ali mogu jedni od drugih kad čuju da pevaju i druge pesme. A kako na takmičenju vlasnici nateraju kanarince da pevaju? E, to su posebni uslovi. Ti kanarinci se drže u polumraku i oni kad ima jedan koji dva koji pevaju, a ovi mladi oni slušaju pesmu i kad posle te kanarince iznesu pred sudiju, za minut jedan počnu svi da pevaju. To obično bude jedan, 3 ili 4 kaveza se odjednom stavi ispred sudije gde gori jedno veliko svetlo i oni istog trenutka kreću da pevaju. To je tako školovanje, to je u stvari se zove školovanje pesme kanarinaca. Oni tako onda to jako lako, oni znaju da kad treba da pevaju i onda pevaju. A kako da izbjegnemo da nam kanarinci ne pište kao telefon, nego da pevaju u trenucima našeg odmora ili kad god mi to hoćemo? To ne možemo mi njemu da zabranimo. On, ako mu je dosadno, on onda traži neku razonodu, pa eto i telefon može da snimi, pa da, a inače ovako, inače pevaju samo svoju pesmu, kad je sve kako treba, i kažem, vrlo često se desi da skinu neku pesmu od druge ptice i tako. Ovi štiglići su koje boje? Pa štiglići su ovi naši, to je naš domaći štiglić, to je maltene najlepša ptičica kod nas, ptica pevačica, koja je, zabranjeno je to da se drži, međutim, koje ja sam prijavio kod mene kompletnu odgajivačnicu i prijavio sam i držanje štiglića, i tako da za sada nemamo problema. Mora se prstenovati i tako sve to odraditi kako treba. Onda... A zašto je zabranjeno držanje? Oni su zaštićena vrsta? A to je zaštićena vrsta, da. Zaštićena vrsta, i onda naše inače ptice, pevačice su sve zaštićene. Vrlo retko se mogu držati, ali samo mogu odgajivači kod nas, da, ko je pravi odgajivač, i onda to dobijemo sertifikat, dobije se dozvola i može se držati. A koje postoji bine štiglića? Po naša, evo, to su kod nas, ima ih kod nas. Šta misli, od planine ili koji predeli? Pa nije, obično su čak u gradu, u gradovima, selima se najviše i legu po ulicama našim na drveću i tu. To je ptičica koja jako lepo izgleda i jede seme trava, najviše seme maslačka. Onaj cvet kad cveta, pa kad zatvori cvet, taj deo maslačka one najviše vole da jedu. A kako zimi do toga? Pa zimi naberemo maslačka preko godine, pa onda stavimo u zamrzivač, pa u zimu malo pomalo vadimo i tako. Mada oni jedu i kanarinsku hranu isto tako. Nisu nešto posebno zahtevni. Kažem, može da se prilagodi na ovu kanarinsku hranu uz suncokret, isto i to vole da jedu i tako. Nimfe su jedni od najneobičnijih papagaja, možda zbog te svoje ćubice.
Pa da, to je malte ne, kod nas neko ih izove kakadu papagaja, ali to nije. One su u stvari malte ne jedna vrsta kakadu papagaja, zato što imaju tu ćubu, a kod njih je to karakteristično. Ali, ja, bije i glas da su osjetljive? Pa ne, ne, nisu. Nisu one osjetljive, one su ovaj, isto fino, mogu da se razmnožavaju jako lako. I jedino je bitno da to gde, mesto gde se one razmnožavaju treba da je malo, malo veći prostor. Znači jedna lepa voljerica sa jednim gnezdom. U gnezdu se stavlja piljevina jedna 3-4 cm do 5 i ona ovaj, isto nosi od 4 do 6 jaja. A kako se razlikuju mužjaci od ženki? E, tu mužjaci od ženke se razlikuju po pesmi. Mužjak, on se lepše javlja od ženke. I mi odgajivači, ovaj, po glavi recimo, ja kad pogledam ptičicu, ja znam ko je mužjak, ko je ženka. Baš ko nije odgajivač, malo teže to može da oceni. Kako vi to ocenite, po ćubici ili nešto? Pa ima, ima i po ćubi, da. I onda, uz, recimo, kad se svirne određena melodija, mužjak maltene obavezno malo spusti ćubu i digne. A ženka, ona samo digne ćubu i tako stoji na kosrešeno. Uopšte ovaj, je ne pomera i onda znamo da je to ženka, sigurno. A mužjak, on, ovaj, kažem, on ispusti ćubicu i digne i tačno ovaj, da znak da je to to. Šta sad radite? Ovo su mali kanarinci? To su mali kanarinci koje je ovaj, ženka, ona ih hrani, ali ne dovoljno. I ja sad kad sam došao sa mora, primetio sam da ih ne hrani dovoljno. I ja, kako ste to primetili? Po njima ili po njoj? Po njima sam primetio i po njoj isto. Ona je jako nemirna, voće ponovo da se pari i onda ih slabije hrani. I onda ja to uzmem špric i napravim hranu. Od čega napravite? Pa od žumanceta, malo keksa i da, i oni ovaj, ja njih tako, oni se lako hrane, samo se malo pipnu po glavici i vidite kako on odigne glavu i ja fino tako ga nahranim malo, ajde sljedeći, ajde malen, ajde Mičko, ajde pile. A što neće taj da zine? Pa će, verovatno, oni su, možda ih je sad i mama malo nahranila, znate. Ja, a obično uveče, odim ću, ajde, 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 evo ga, evo ga. E, tako, vidite kako oni... A njih je najlakše hraniti, ja sam hranio i papagaje, one velike i male i svakake. Ali njih je jako lako zato što oni, ovaj, vidite kako lepo zine. Ovaj je verovatno nahranjen. Pa... Kako vi onda znate koliko treba njima dati? Pa ja znam određenu su, ovaj, vidi se po gušici, znate, ima tu guša, vidi se tačno deo i to se fino tako da lako. Šta ako date previše ili neki početnik? Pa početnici treba da paze jako, da inače oni ovaj baš neće da jede. Ali nije on bolestan, jel? Ne, nije kako je bolestan, pa on je super. A kako se primeti bolesna ptica? Pa najviše, da, po očima i po ovaj, jako se nakostreše kad su bolesni, onda je, da. A inače ovi maleni, oni su, oni sad imaju možda jedno 15 dana svega. A to majici njihovo ništa ne smeta što ih vi tako uzmete i hranite? Ne, ne, ništa, zato što ja od sa njima tako fino ovaj, kontaktiram stalno i oni ovaj... Oni su jako, ona njih prihvata dalje i ona čak sad pravi ponovo gnezdo da nosi jaja i ovaj, ubrzo će biti verovatno ponovo mladih, mada sad nije sezona za kanarince uopšte da se legu, ali je tako kad je ona uspela da odstavi. Stavili ste tu sirovo žumance, nešto je tečna ta hrana? Da, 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 to je žumance, ne sirovo, nego žumance od barenog jajeta. I tu se ovaj stavi keksa, to se lepo napravi kao jogurt otprilike, ove, tako da je ovaj, pitko i onda im fino to kroz šprice da oni jako, kažem, lako to prihvataju i to je jako zdrava hrana za njih, bez problema se odhrane. Ne postoji opasnost da im prenesemo neku bakteriju ukoliko im budemo tako dohranjivali? Ne, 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 ne postoji nikako. Opasnost, jer to sve što ja radim, recimo to se radim sa prokuvanom vodom, koja je prokuvana voda, ovaj, nema problema nikakvih, ništa njima ne može biti. Mm-hmm. Oni će za jedno 5-6 dana već izleteti iz gnezda i posle će za do 10 do 15 dana oni će već sami jesti,
ali su interesantni kad izlete iz gnezda, posle kad god ja uđem unutra u kave, u tu prostoriju, oni istog trenutka doleću do kaveza i traže mene, traže hranu od mene. Filip, predivan je taj golub, koga držiš, o kojoj se rasi zapravo radi? Radi se o američkom kraljevskom golubu, rasa, kako i samo ime govori, potiče iz Sjedinjenih Američkih Država. Dobijena je ukrštanjem rimskog i malteškog goluba, poznati kao maltezera. Je velika rasa, to moram odmah da primetim. Jedan možda od najvećih golubova na našim prostorima. Pa nije najveći, najveći je rimski golub, mada američki king spada u jednu od većih rasa. Ženka, standard ženke je 950 grama, dok je mužjaka 1050, mada može da dogura i više. A to kad kažeš standard, znači oni se takmiče? Da, da. Postoji posebno standard knjiga. Kinga, da. Kinga. Postoje specijalne izložbe i redovne izložbe. Na specijalnim izložbama je standard mnogo rigorozniji nego na redovitim. Samo reci, kad si već spomenuo te neke posebne izložbe, da li su one stres za odgajivače i za ptice u zavisnosti od toga šta se tamo traži? Pa otprilike, moglo bi se tako reći, pošto na nekim izložbama ptice ne budu ni hranjene, a izložbe znaju da traju do par dana. A što ne budu hranjene? Pa to sve zavisi od izložbe do izložbe. Zavisi koliki je budžet organizatora i tako to. Ja sam mislila možda se stavljaju pred njih neki posebni zahtevi, pa će bolje uraditi ako su gladni. Da, da. Ima i toga. Evo primjerice, američki kingovi se prije izložbi moraju odvojiti od ženki, mislim tokom izložbene sezone. Onda kada se stave u kavezu između ženki, onda se počnu šepuriti i dođu potpuno do izražaja njihova veličina i obim grudi i sve ostalo. A ja sam primetila i neko hrkanje, pa si mi ti to stručno objasnio, taj način oglašavanja kingova. Da, oni se bune. Jako su ratoborni, golubovi krvoločni, napadaju jedni druge, prvenstveno zbog gnezda, pa zbog ženki i maltene zbog svega drugog. Uvijek traže način da se posvađaju. Pa jel su se bunili sve tako kad smo ih uzeli u ruke? Jasu, jasu. Ali jedan nam je i odleteo. Jasu. E sad, što se tiče tih samih kingova, koliko su oni zahtevniji u odnosu na neke druge vrste golubova, a ti imaš sa većinom iskustva? Da. King je jedna od najzahtevnijih rasa golubova s kojom sam radio i s kojom ću, nadam se, raditi. Jako je teška rasa zbog toga što se jako teško razmnožava. Zbog svoje veličine često lupaju jaja, gaze mladunce, zbog čega su mladi deformisani, mada se to ne odražava kasnije na potomstvo. Dalje, jako loše hrane mladunce. Da. Ženke? Da, ženke. Ženke, uglavnom, mužijaci su brižni roditelji od ženke. Da. A kako to kažeš, jako loše hrane mladunce, ako su oni kako da kažem, zarobljeništvu u nekim kulturnim uslovima, pa vlasnik obezbedi većinu hrane. Da, da, ali oni jednostavno ne žele da hrane mladu. Da li misle da nije njihovo ili šta se tu dešava, tu ne znam. Možda ovako po tvojoj nekoj teoriji, baš zbog toga što je ta rasa dobijena tako specifičnim ukrštanjem, možda ima sad svega onako pomešanog. Da, uglavnom većina rasa golubova je dobijena ukrštanjem, počeo od sumerskog, sirijskog, egipatskog goluba, pa preko našeg ilirskog i tako. To su neki početci golubarstva. A još mi sad reci što se tiče kinga, a već smo spomenuli hranu, a da ne pređemo samo tako preko toga, možda postoji još i neki drugi ljubitelji golubova kojima će se baš i svideti ova rasa. Šta podrazumeva jedan dan vlasnika? Koju sve dnevnu brigu zahteva ovaj golub? Pa sad sve zavisi da li se sprema za izložbu ili je redovan dan. Po redovnom danu zahteva da se čistu vodu, uglavnom sa vitaminima, grit, posebno kamenje koje potpomaže pri varenju, ishrana od 10 različitih vrsta žitarica i sad čišćenje s vremena na vrijeme. A to, te žitarice, to se sve kupi? Da, da, uglavnom se uzimaju. I to sve bude njima dostupno stalno, po ceo dan? Ne baš po cijeli dan, zato zbog toga. To je još jedan od razloga što ne hrane mladunce. Misle da su mladunci siti čim ima dovoljno hrane. Zato se oni moraju hraniti rano ujutru i onda baš kasno uveče, kada sve pojedu.
Vidiš, to je baš psihologija posebna njihova, ali to ima i kod drugih golubova? Pa ne baš kod svih, primjerice poštar. Jako pitan golub, nezahtjevan u potpunosti, sam nalazi hranu, ne hrani se često kod kuće i slično, jako dobro odhranjuje mlade. To je jedina rasa, mislim, jedna od rasa golubova koja se koristi prilikom dadiljanja. Evo ja to radim, podmetnem jaja kingova pod njih i oni odhrane mlade. Pa to je zaista neka prava nauka i možemo slobodno da zaključimo da rasa king nije za početnike. Nije, da kako nije. Ali ako uspemo da otkrenimo goluba, ako prežive ti mladunci, ako budu siti, šta ćemo dobiti od odrasle jedinke? Pa to sve zavisi opet od njihovog napretka. I ponajviše od genetike roditelja. Mada i dalje se vodimo doktrinom da šampion ne daje šampione. Da. To je činjenica. Da. I sad, ako ga roditelji dobro hrane, još ako je jedno mlado u gnezdu i prije izađe, mislim, obično se hrane oko mjesec dana, da znaju i prije da izađu iz gnezda, i sami počnu da se hrani, tako dobro napreduju, on kroz 6 mjeseci može da ispadne vrhunski golub, a može da bude i potpuni škart. A to kad je vrhunski golub, to znači da je on lep ili da postiže neke određene zahteve koje ta rasa mora da ispoštuje? Pa da, po standardu. Glava, primjerice, se mora da bude proporcionalna ostatku tijela i tijelo se dijeli na 3 jednaka dijela. Od kanđi... Od kanđi do grudne kosti, od grudne kosti do početka vrata i od vrata do čela. I to se sve ocenjuje na izložbi? Da. Postoji poseban izložbeni sistem koji je usvojio Evropski savez i potom većina saveza i radi. Maksimalan broj bodova na tome jeste 97, zbog toga što golub od 100 bodova postoji samo na slici. Nije izvodljivo dobiti golub od 100 bodova. Mada je kod nas najčešća ocena 96. I onda je to samo ocena lepote. I onda šta se uradi sa tako lepim golubom? Pa nastavi se rad sa njim. A kakav rad? Pa sortiranje, odabir ženke, ako je mužjak u pitanju, isto ako je u pitanju ženka, odabir mužjaka, sparivanje, klasifikacija i sl. Ovo je boja grizli. Da, grizli boja. Ona prvobitno nije bila zvanična boja američkog kraljevskog goluba, nego je pripadala ostalim bojama, pa zbog... Kako je golubarima se sve više i više sviđala, pa je dobila svoju zasebnu grupu boja. A kako se razlikuju mužjaci od ženki? Uopšte kod kinga? Kod kinga, pa jako ih je teško razlikovati. Zna se da u svakom gnezdu mora biti jedan mužjak i jedna ženka od mladih, ali to se tek vidi nakon nekoliko mjeseci kada mužjak počne da se udvara ženki ili kada uopšte počnu da guguču. A pričali smo o tome da je bilo i nekih anegdota baš vezano za ovoga goluba. Pa jest, na jednoj izložbi je napao sudiju. Pa jednostavno, nije navikao na izložbeni kavez, počeo je da se vrpolji, izletio iz njega i napao suca. Dobro, ti si se osjećao loše, ali preživeo si. Jeste, jesam. I pričali smo o tome da rasa King zapravo ne može da leti, a on je nama bio i pobegao i odletao i sad smo ga jedva spustili. Pa šta se to desilo? Je li on bio uplašen? Pa jeste, vjerovatno zbog nepoznate okoline, nepoznatih ljudi, jednostavno nije mu odgovaralo. Zašto ga tako držiš? Pa da se ne bi izvrpolio i opet pobjegao. Tako se mora golub držati, jer je onda on nesposobljen i ne može ni da makne ni krilima ni nogama. A američki kraljevski golub mora da bude u ovakvoj poziciji za vrijeme ocjenjivanja, pošto ovo je njegova idealna pozicija po novom njemačkom standardu. I sad postoje opet 2 tipa standarda za američkog kraljevskog goluba. One koji su napravili Amerikanci, po kojem jedan dio odgajivača radi, i onaj koji su napravili Nemci, po kojim se danas radi. Uglavnom, razlika je u tome kod Amerikanaca da golub bude što veći, a Nemci su ga dizajnirali da bude loptičast, ali sitniji. Ukratko, simpatičniji golub.